Marko, znam da si u Americi već nekoliko meseci, od kad si otišao, samo podsjeti me. Pa, početkom ove školske godine, znači krajem augusta sam otišao tamo kao početak srednje škole. Znači tamo i živiš i igraš tenis i ideš u školu, da? Da, već to je to, otprilike. Kako si se navikao na taj ritam, kako ti je u početku bilo, a pa, kako je sada? Pa u početku je bilo malo teže jer je drugačije tamo. Škola je onako malo lakša, što bi se reklo, pa onda bi bilo malo čudno, ali posle nekog vremena sam se navikao, tako da nije bilo problema. A tenisa koliko tamo imaš, koliko treniraš? Pa više škole, da, rekao sam malo kraće i onda imam otprilike nekih 3 sata možda tenisa i sat kondicije, ne imam otprilike. A da li tamo i igraš, da li postoje turniri na koje? Da, igrao sam njihove tamo domaće američke turnire i na kraju, krajem novembra sam, trebao sam da igram, ustavno igrao sam Medi Heri i tu sam se nešto povredio. Aha. I tako da nije baš bilo dobro, ali ne. Da. E sad, ili možeš da mi opišeš kako izgleda jedan dan, otprilike radni pa, tvoj tamo? Pa, otprilike budimo se rano ujutro oko 7, škola počinje 8, završavamo oko 1, tad imamo taj ručak neki i onda idemo na tenis, koji završavamo sve treninge, kondicioni teniski oko 6 i tad, od tad smo slobodni, otprilike večera i onda smo slobodni. A koji je to deo Amerike? Na Floridi, dole. Znači toplo je? Da, uvijek je toplo i... Sunčano, jo, ti si odmah upao ovde u zimu, tako? Da, to ne bilo malo drugačije. Ali dobro, da, nisi davno otišao. Je sad, kako ti je kad se vratiš na ove uslove, znam da si igrao jedan turnir, ja mislim, i sad se spremaš za državno, da, tako? Da, jeste, neka promena velika. Malo je bilo čudno, većinom zbog vremena, ali nije navikao se sad kao da nisam niš otprilike. Aha, tako aklimatizacija. Da. Dobro, za državno prvenstvo, spremaš se, vidim sad. Pa jeste, tu. Spremamo se, imao sam isto, i dalje mi vukao to ta neka povreda, već mesec dana, ali sad sam znači, to valjda sanirao. Nadamo se da će biti dobro. Eto, želim ti uspeh na državnom prvenstvu i naravno da lepo nastaviš tamo, da ideš u školu i da teniski napreduješ u Americi. Hvala. Ko malo pre sam pričao sa Markom, znam da ti dugo godina radiš već sa njim, pa je sad bila pauza od nekoliko meseci, kako to sad izgleda kad se napravi pauza onako? Pa dobro, pre svega meni je drago što je Marko došao ovde na raspust i što smo nastavili naš rad. Jer on ima i rang na... Rekao, mi već dugo radimo, nekih možda 4,5 godine. Još s Partizana kad smo radili, pa sada smo nastavili ovde u Drillu. On je sad otišao u Ameriku da se školuje i da igra tenis i to je jako dobra priča za njega i jednostavno i njegova želja i želja njegovih roditelja je to bilo. Priprema se sad konkretno za državno prvenstvo do 16 godina. Ima malo nekih problema sa leđima, ima je bol u leđima, pa je to trebao da sanira, ali mislim da će biti sve okej. Okay. Da, što se tiče toga, ajde, vidim da tu su i ostala deca iz Drilla, da li te pripreme teku ono kako ste planirali? Pa ne, teku kako smo planirali, evo sad smo ovde na Adi, na brzoj podlozi, pošto je državno prvenstvo na trimu gore i takođe na brzoj. Jel se snalaze oni, kako im godi ta pomoć? Oni su već dugi... Prilagodljivi? Da, prilagodljivi. Oni mogu da se vrlo brzo prilagode, tako da je ovo čisto par dana da osete podlogu, da se zajedno okupe, da odigraju malo i poene i da se pripreme za to državno prvenstvo. Eto, srećno svim Drilovcima, a i Marku, naravno, pošto je ova priča baš o njemu. Jeste, hvala.